I sa nama je danas, dakle, Bane Paunović, direktno iz Beča stigao u Beograd, jel' tako? Tako je. Šta je povod, recimo, tvog dolaska ovde? Promocija pesme ili... Tako je, promocija pesme i obilaženje što više radio stanica i što više televizije. Pa, znači, pun gas, što bi rekao Desingerica. Pun gas, tako. Dečko, u gasu si, znači. U gasu sam. Da, recimo, nova pesma, dakle, ko je radio, kako se tebi to sve čini zapravo? A pazi, ja sam znao od starta šta želim, tako da proverena ekipa, moj kompozitor Dejan Nikolić je napravio jednu ovako pesmu, onako veselu, što bi ja rekao, puno balkanskih motiva, znači Grčka, Turska, Bugarska, Rumunija, sve u jednom, aha, sa interesantnim ličnostima i zadruge, trebalo bi da bude jedan dobar marketinški potez. Potez, jeste. Da. Čekaj, jel beše Miljana i Bebica su u pesmi, jel tako? Miljana, ili... Bora Santana i Žana Omnija, da. Jeste, tačno. Reci mi, kakva je bila saradnja sa zadrugarima i otkud uopšte ideja da njih ubaciš u celu priču? Pa pazi, da se ne lažemo, svi gledaju zadrugu, iako se možda gnušaju, ali činjenice su činjenice, tako da je u pitanju jedan dobar marketinški potez moje ekipe i mene. Miljana je posebna, lucidna, harizmatična. Jesi se zaljubila u tebe? Da postaviš pravo pitanje. Bilo je svašta na snimanju, Bilo je svašta, da. Bebici malo zasmetalo. Znači ti si onako zapao si joj za oko, jel? Pa ti znaš kako Miksi zna da bude opasna zavodnica kada se namerači na nekog frajera, a ona ga ne pušta. Sad imaš sreće što je u zadruzi. Sad si bezbedan, sad ali? Sad bezbedan, da. A šta je bilo zapravo? Šta je te muvala? Šta je pokušavala nešto? Ne, nego prosto smo tako imali neku ovakvu interakciju između nas. Pošto smo, znaš kako nas potus ponovi. Ponavlja se nekoliko puta, onda smo igrali zajedno. Mm-hmm. I onda je ona tebe poljubila. Pa dobro, bili smo malo bliski ovako, jedno pored drugog i tako. Pa kako, onda, pa kako Bebica da ne poludi onda? Kako da ne poludi? Malo mu je to bilo izgleda neočekivan u svemu četiri priči. Da. Bravo, super. Dobro, ćeš ulaziti u zadrugu? E, ponuda je na stolu, ja kažem nikad ne reci nikad. A ušao bi ipak, čim se dvoumiš? Pa ako bude dobar keš. Dobar keš? U igri, da. Šta znači dobar keš? Koliko para treba da ti daju da bi ti ušao unutra? Treba. Pa jedno, od do, aj ne moraš cifra, ali od recimo 5000 evra do koliko? Do 20. Do 20.000 evra. Pa dobro, nije to puno. Ne, mesečno. Boga mi, slušaj, ti kažem, neki su dobijali ozbiljne pare da uđu tamo. U svakom slučaju, ono što sad zapravo sledi jeste, dakle, promocija nove pesme, tvoj ulazak u zadrugu, ako se Milica Mitrović otvori, jel da? Pa slušaj, ti kažem, Boga mi, onda bi bila luda kuća tamo. Znači, bila bi. Miljana bi te sigurno zaskočila, Bebica bi tu, dobro, on sad kao nešto kulira, ali ne bi mu sigurno bilo sve jedno. Možda ga još uvijek muče te stare rane. I tamo bi moja jadna majka dobila, znači, stotinu problema sa živcima, sa srcem, sa svim ostalim unutrašnjim organima. Ali gdje ćeš bolju reklamu? Skočila bi gledanost, još više gdje ćeš bolju reklamu, jel da? Da si ispromoviše pesma i mogu bi da pevaš u zadruzi. Dobro, to je sve nešto bezbolno, znaš. To. Bezbolno. Ukoliko, ajde kažemo, ne bi bio možda s Miljanom ili nešto, koja te tamo još pali cica iz realitija, da li bi voleo možda da vidiš recimo Staniju? Pa da se malo zameriš ovom liku što je... Mislim da je Stanija ušla sad u neke mirne, fine, porodične vode. Dobro. Da. Da li ima neku realitiju koja ti je možda interesantna? Za sada mi se još niko ne izdvaja, zato što je počela tek. Jel da? Da. Pa dobro, ajde, bit će prilike, znači da onako malo prostudiraš svako od njih, verovatno. Tako je. Želim ti puno sreće. Hvala ti. Sve najbolje, naravno, tu smo i pratimo tvoj rad. Yes! Hvala puno.